Thanks. thanks. THX. Super. E, idemo da... Ovaj... Što to ovo, zombi još nije, ono Igora. Ovako, da... daj mi... brate, koliko mi... Kako si mi dao? Svašta. Brate, njemu baš puno treba. Ludilo. I ovako, ovaj creeper me malo strecuje tamo. Ok, super. Ops. Ajoj, ovo je glupo. Jel ne možemo nikako da prođemo, brate, baš je haos. Ništa, ajde uradiš nekako ovako. Ovako, morat ću negdje još neke kapije da stavim, da možda se izlazi lepo. Ovaj, prijatelji, šta bi mogli sad da radimo? Ajde da napravimo nekoliko alata, da imamo ovdje lopate i to sve, znači treba nam što pići. Samo malo da... prijateljstvo stvorenja. Prijateljsko stvorenje, ovako. Daske, da, sen su mi daske tamo, moram to sve da vadim. Zečevi, jau, šargarefe, gde su mi? Gde su mi šargarefe? Brate, imao sam šargarefe, gde sam ih stavio? A ne! Sam ih izvadio? A come on čovječe, sam ja čarav. Pazi, evo nestali mi šargarefe. Jel si mi video... Ajoj, ne mogu da pišem. Ne ide šargarefe. Nema ih, brate, ne vidim ih kod mene, nigde. Ovo je nemoguće. Pazi ovo, nestale su mi šargarefe. Evo su, našli sam. E, super. Da gajem i zečeve. Ne znam da li to može. Može, super. A gdje je još jedan zec? A, evo ga. Evo vam. Hajde da vidimo šta će da izlazi sad. A zašto nećete, brate mil? Pazi, nema zečka, brate. Ne znam gdje su zečeve, zašto nema zečeve? Evo ga mali, jao, ima ga! Super! E, mnogo me raduje ovo, prijatelj. Jako malo dete se raduje, svaka nam čast. E, ovako, ovdje ću da ubacim još jedan čest radi jaja. Hajde da napravimo začas jedan. Da, htio sam da uzem daske. I da napravim hrane, znači da napravim torti i tako to. Treba će mi daske. Ovaj kompa ću da ostavim ovdje. Ovako. Jaje ću da ponesem. Alat i tu ću da ponesem. Tu ću da stavim onda ovdje. Ovako, krampovi. Za sad mi ne trebaju krampovi. Mačevi ću da stavim ovdje. Ovako. Da, sad ću da napravim cveće. Ću da ostavim tamo. Znači prvo moram da se složim ovdje. Prema nego što teramo dalje. Ovako, cveće. Seme. Da, to ću poslije da sadim. Da napravim baštu. Evo ti kokoško. Pravite pilići. Jel nam treba hrana?
E, super. Okej. Hajde napravimo prvo neki alat, u stvari, hajde neću da ih trošim sada ono što imam. Daj da napravimo chest još jedan, da mogu da stavim tamo jaje, mnogo jaja imamo prijatelji, mnogo jaja imamo. Ovako, stavit ćemo ovdje chest, ovdje ćemo ubaciti sve to jaje. Knjige ću da ubacim začas ovdje. Posle ću da napravim lepo police i to sve, da uređujem sobu. Ovo mi za sada ne treba, lubenice imam, ok, neću da napravim automatsku farmu, napravit ću običnu farmu, tako, neću da napravim automatsku, ovaj barut mi ne treba, ovo mi isto ne treba, palko ovako isto mi ne treba, krompir, dobro, akacija, hajde da ga sadimo još, sadit ćemo ga još negde ovde. Ajde, recimo, ajmo ovdje ovako. Hop. E, super, mnogo lepo drvo, mnogo lepo. Ok, cool. A odo ja sad da izbacim ovo. Ovako. Pa, da vidimo šta mi treba za baštu sve, treba mi puno zemlje. U stvari treba mi lopata, ajde ipak da napravimo nekoliko... Da napravimo nekoliko ovih alata, da napravimo lopat i to. A evo što ja pišem. Pardon. Da mu pokažem što sam sve našao. Ludilo. Evo ovako. A, mora se lepo da se složi, prijatelji moji. Ovako. Treba nam štapići. Treba mi opet daske. Uzet ću ih od tamo. Ček, zar ja nisam imao daske? Napravio sam čestove kao lud. Znači, vredilo je ići toliko. Pa da. Pa da. Izvinjam se što moram tako da pišem, jer mi ne radi ono, ne znam kako da se čujemo, apsolutno je ono, baš glupo. Zečko, nemoj da izlaziš, molim te, ostani tu, ostani dobar, bit će se u redu. Ovako, da napravimo što piče i da napravimo puno alata, ovako da imamo. Napravit ćemo sve od metala, ja bih rekao, napravit ćemo par lopate, jednu, dve, tri, četiri. Četiri, pet, ovako, napravit ćemo sekire, ovako, hajmo da napravimo pet sekire, da napravimo pet krampova, ovako, i da napravimo neki mač, ovako, pet komada da napravimo, da imamo. Za svaki slučaj, ali nikad se ne znam, prijatelji, ovako. E, ovo ću sad ubacim ovdje, sve lijepo da složim. I onda kad idemo negdje na put, mi to sve imamo. Ovako, poslije ću ja da napravim jednu lepu šupu za sve i svašta. Napravit ću neku prodavnicu, valjda nisam ja siguran kako će to sve da izgleda na kraju. Ali verujem da hoće lepo da izgleda. Da, morat ću da napravim neku motiku, znači samo jednu ću da napravim za sve. Jer motika ti ono skoro nikad i ne treba. Tako da samo jednu motiku, lopatu jednu ću da ostavim, sekiru ću jednu da ostavim za svaki slučaj, znači jedan kramp ću da ostavim, mislim da imam uvijek u rezervu. Sekira, okej, ovo malo traje, ja se izvinjam, dobro, nigde ne žurimo. Mačeve ću da stavim tamo, nisam teo da napravimo dijamanta, jer napravit ću samo oklop od dijamanta. I možda jedan mač i jedan kramp sa srećom 3, ako Bog da ono dobijem. Ovo će nam trebati, koinski oklop ću da ostavim začas ovde. To mi za sad ne treba, seme, to mi treba. Strijeli mi ne trebaju, štapići, da, vuna mi isto ne treba za sad. Pšenica. Ajde da ih nahranimo, nahranimo, ne znam šta mi je danas, nahranimo. Evo brate što radiš ovako. I poslije ću morati nažalost da ih ono, koljem. Što mi se ne sviđa, ali dobro, ne vez, jer ih ima previše tu. Ovdje ću da ostaje možda 3, 4, 5 krave.
I ono se ostalo ću da napravim tamo iza veliku klanicu, znači veliku, veliku klanicu. I tako to. A idemo da izbacimo pšenicu za čas. E, super. A ovdje ću da ubacim još malo semena. U stvari ovako. Pokaži posle ljudima što sam uradio. Hajde idemo časko do Igora, pošto je on nešto novo napravio tamo, gladni smo. Ovdje mi je neko ukrao ovu, vidite, ogradu. Gde si? Gde si? Ovdje mi je neko ukrao baš ovu ogradu, ovakvu jednu, ne znam gde, nestala je. Uči. Ajde, sad ću dođu sam da pokupim ovo. To će nam trebati posle za police, za šećer. Nisam to hteo. Znači, sve ćemo mi to lepo da uradimo, imat ćemo vjerojatno i zajedničke projekte gde ćemo napraviti neki veliki, veliki dvorac, neki mali grad ili veliki grad, neko selo. Znači, mapu ćemo dati posle za download, ne odmah, nego ono posle kad završimo, nekad za godinu, dve. Kao što sam rekao, naći ću valjda i nekog igrača još koji hoće da igra s nama, valjda Adnan Bro, a nažalost fenovima ne mogu. Jao, imaš kramp. Daj mi kramp, daj mi kramp. Imaš kramp. Šta si mi dao? Jej! Dodir svile, to brate mili. To! Ekstra, napravi mi čovjek kramp, super. Juhu, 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 juhu. Fala, fala. Okej, cool. Nažalost, ne možemo da ulazimo u Nether, zato što još to nije uključeno, što ima ovde. Pazi, ne možeš da gledaš unutra dok... Ne možeš da se ulazi, vidite. E, sad što ga zaje. Pogledaj chest. Pogledaj chest. Zašto? Zašto je otvoren? A, jeba ga. Zatvorio se. Neće da se zatvori više. Pazi, ovo neće da se zatvori, ili? A zašto je pravo? Aha, evo, hoće ipak. Ono kad si, vidite, u portalu, ono više neće da se zatvori čest, ludilo. Ekstra, dobili smo od Igora kramp sa dodir svile. U stvari ne, dobili smo super kramp, brate. Ne znam, duhovi. Dobili smo dodir svili 1, da, učinkovitost. Ali što je sa srećom, brate? Šta je sa srećom? Nema. Ja, ja sam teo sreću, brate. Kako me zajeba čovjek, nije mi dao sreću. Okej, cool. Idemo da pravimo, brate mili, vidite, ovo je insane-ova bašta, ovdje pokupit ćemo jaje, pošto ono, da ne nestaju. Da, ne nestaju jajca. Neko mi je ukrao mnogo, mnogo kokoške, ne znam koje. Ovo mu je pametna ideja, jao, okej, ovo mu je pametna ideja što je zatvorio, jer izgleda kokoške izlaze. Znači, ne znam ja, ali izgleda izlaze. Cool, štala, napravit ću ja neku štalu, ali ne sad, prvo ću da napravim baštu, da imamo dovoljno, dosta dovoljno hrane. Prvo bašta, pa tek onda ono. E, a gdje su svinje, brate? Čekaj malo, evo vam short reaper. A, evo je tu mali, ha, evo ga mali, evo ga mali, evo ga mali. Evo, ne smijem toliko puno short reaper da dajem, ali inače... Ajde, zečko, jel možeš još? Može, super. Gdje je drugi zec? Evo ga. Dobro da oni ne izlaze, to je super.